I pasimo ljudi, pasimo gameri, dobrodošli u nešto na ovom kanalu. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje 1.8. Ako do sad niste, ostavite like, share i subscribe. Ako nisi, ako si novi na ovom kanalu, ostavi subscribe, ostavi ono crveno zvonce dole što je pored subscribe dugmeta. Da, pišite u komentarima šta mogu sljedeće da gradim, pošto sam ovdje pre epizode sam malo izgradio kućicu, napravio sam ovdje nešto da ne da krećem od nule, pošto ja to baš nešto i ne volim. Tako da, ajde da se vratimo ovdje i da, mogli bi polako da ovdje premeštamo ove stvari, pošto imamo ovo, imamo ovdje dosta stvari koje trebam da premestim, kao na primjer ovo. Trebam ovo da premestim, trebam ovo, naravno. Ovdje imam stakla, sam imao. Dobro, samo da vam mi se ispeklo, nema veze. Ajde, stavit ćemo, ne mogu ovo da stavim, djavola. Imamo ovaj jedan, probam vrata da stavim. No, ne može. Tako uništim je ovo. Prvo, pa ćemo stavimo ovo ovdje. Tako, opop. Ja probam s ovim. Ne mogu. S ovim? Ne. S ovim? Ne. Mogu probam vunu? Ne. Ne mogu ništa od ovoga da stavim da mi se peče. Imam 10 vune. Mogu bi namestim još jedan krevet. Mislim onako što da ne, već kad imam dosta vune. Imam bračni krevet. Tako tu. Ovdje ćemo stavimo ova dva stakla. Da, stavit ćemo tu dva stakla uglavnom. Mogu bi da isečem malo drveta da stavit ću prvo ovih tu par. Uništimo malo ovoga. To će negdje blizu biti ovako neka baštica da namestimo onako za hranu i tako to. A sad idemo da se bacimo da uništimo ovo drvo. Tako da, evo nas, uništavamo drvo. Uništimo ovo tu jedno drvo, tako da treba će mi. What? Kako drvo veliko u stvari. Evo ga, sad smo ga uništili kako treba. Uglavnom možemo da uništimo ovo, tu ima još nešto malo. Ovako, ovo i ovo. I možemo da pokupimo one saplingse i sadnice tačnije od drveta i njih možemo da sadimo, tako da ćemo njih istuzeti. Možemo da ih sadimo, možemo i da koristimo za peć, da ga stavimo u peć onako. U ovoj epizodi bi trebalo da namestimo negdje i stepenice za drugi sprat. Ali uglavnom sad ćemo samo da popunim ovako. Za sad ćemo samo ovako da popunjavamo, poslije ćemo namestiti gdje će nam bude gdje će nam biti mjesto za put ka drugom spratu. I tačnije će mi faliti, ja mislim, tu jedan blok. Ako mi ne bude falio, bit će super. Tačno tu da treba ovaj blok da dođe, tu ga baš nema. Tako. Falit će mi još dosta. Još ovo tu jedna rupa. Mislim, mogu ja da namestim ovako da ovdje stepenice dižu u visinu. Zašto bi se zamarao s time, mislim, ono. Sadnice. I još jedna sadnica. Ovdje ćemo zasaditi jedno drvo i šta ja znam ovdje. I ovo tu jedno drvo ćemo tu da zasadimo. Ovo tu možemo da uništimo. Što mislim onako da nam ne smeta. Pa ćemo uništiti. Tako tu ovo i ovdje stavimo ovo jednu sadnicu. I idemo po još drveta naravno. Pošto će nam uvijek trebati drveta.
Hrane ima. Da, inače i hrane sam skuplju između ove epizode, što ću sada snimim. Fuck. Fino, vrat. Tako. Uništimo i to. Strpamo ovdje. Ovo pretvorimo i da popunimo ovo. Napokon završimo ovaj tu krov. I bit će super, osjećam je možda još malo ovih. Da, ostalo mi je 11 komada. Dosta je to. Sljedeće što bi trebalo možda da napravim... Opa, dosta mi je ovoga. I previše. Da postavim i prozore ovdje. Zabolo mi malo i... Tako. Ne, falit će mi iz nas. Ipak ću ja da ispečem ovako i ovako. Ovo tu ću morati ipak da uništim. Vidimo se kad ja ovo uništim. Ok, ovo me nazad uništio sam ovo tu staklo, nažalost sam morao da uništim jer sam zeznut cijelu stvar. Idem po peska malo ovdje. Pošto vidim da ovdje ima peska pa ću uzeti. Uglavnom okopat ću oko ovoga zašto ne želim da mi ovdje curi voda. Ok, uništio sam jednu gljivu. What? Šta sam ja rekao sad? Ok, dosta mi je peska za staklo. Pokupimo ovo, uništimo ovo. Čekaj mi se učitaju čankovi malo. Ok, učitavaju mi se. Dobro. Treba mi jedno drvo da isječemo da nije toliko visoko. Cepaj, druže, cepaj, samo cepaj. Znači, ne volim kad mi drvo tako leti, pa ću uništiti cijelo skoro ovdje. Skoro cijelo sam i uništio. Ok, koliko imamo, fali mi još jedan samo. Ajde da pokupimo to i da napravimo staklo. Mislim, glass paneove. Ono tanko staklo napravimo. Tu se ja mislim pravi ovako. Da. Tako. Sad imamo mnogo više od... Ovako idemo. Idemo ovdje ovako, ovdje ovako, ovdje ovako. Tu. I moram da pazim da ne promašim koju jer će me dosta koštati. Imam još za ovaj tu jedan prozor da popunim i da legnem spa. Da, trebam da stavim i ovaj baklje, a ja ovdje nemam toliko drveta. Jedan džar koji mi treba, dobro. Ovo ostalo ćemo pretvorimo u ovo. I da ubacim ovdje, ovako, pokupim to, namjestim još 16 komada, nabijem ovdje. Tako. Ja sam još 4. Taman za tu. Ovo sve na kraju ispalo 4. Opa, super. Treba mi još 8 komada. Dobro, a umjesto ovoga ću samo da ispečem jedan charcoal, zašto mi treba svećica. I pola od ovoga, ovoga, tako. Vratimo pesak, uzmemo ovo. Šta ja stiskam? Čak prvo moramo ovo da uzmem da pretvorimo stikove. Jedan stik.
Ok ljudi, evo nas nazad. Snimanje mi se slučajno bilo prekinulo iz nekog razloga. Nemam pojma zašto, ali prekinulo se. Evo ovdje ćemo staviti ovo jednu malu piđovac. Tu neki idemo da iskopamo veličinu za baštu. Pošto planiramo da ode ovako da je širi kuću, onda će bašta biti ovdje ovako. Tu. Ovim tu delom. Dosta. Ovako. Dva će biti dovoljno. Pravimo onu najobičniju. Tako. Opa. Ovdje ide ova zemljica. I onda samo prokopamo ovako. Opa, šta je? Tako, sad mi treba drva. Drvo, samo osjeći drvo, druže, treba ti drva. Tako, da ja postavim ovo. Tako. Ovo tu drveće mi treba. Koliko imam drveća? 7. Tamo još 7 komada. Tu ovako. Tu. Uglavnom vidimo se kad ja završim ovu kućicu. Mislim ne kućicu nego baštu. Ako ljudi, ja me nazad, sredio sam. Evo ovako izgleda. Sredio sam ga. Da, treba će mi ovog. Tako, strpam ovo ovako i treba će mi ovo naravno. Treba će mi još ovo. Ok. I za jedno samo. Za jedan ovako red mi treba imam. Da, zaboravio sam. Ovdje ne ide drvo. Ovdje bi trebalo da dođe voda, ali ja nemam to što meni treba. Tako da ja mislim da će ovo da ispadne. Tako da ne veze. Uglavnom idem ja negde u majnanje, pa se vidimo kad ja dođem sa 3 metala, jelo više onako, samo da doći samo čim nađe metala. Ok ljudi, ja me nazad, iskopao sam ovako metala i ispekao sam ih. Uglavnom našao sam još i uglja, sam našao, imam, tako da imam uglja. Napravim jednu kanticu ovako. Idemo da se napunimo s vodom. Mi treba vode. Kako bi mi ovo tu uspjelo. Treba mi prve 2 kantice i onda mi posle ne treba da se šećkam ovako. Naravno napravit ćemo i bunar negde tu. Tako. Sad smo izjednačili vodu i sad idemo odavde. Idemo ovako. Da usput sam nabavio malo semenja. Tako da možemo da posadimo ovde. Imam i malo više. Dobro, treba će mi uglavnom. Uglavnom će mi trebati možda posle ili nekad će mi zatrebati. Idemo ovdje, ovo ubacimo sve. Uništim ja ovo ipak. Tako. Koliko ja idem bloku?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sa 9, ok. 9 sa 9. Dobro. Aj krenut ćemo sad nešto malo onako da postavljamo pod. Koliko imam? 26, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Samo toliko. Dobro. Uglavnom ljudi, vidimo se kad ja ovo prvo idem da spavam. Evo, okej. Prespavali smo i da, vidimo se kad ja ovo završim, tako da... Ok ljudi, evo me nazad. Bio sam našao negdje ovo drvo pa mi je bilo lakše umjesto onih. Tako da... Da, završio sam to. Završio sam pod uglavnom. Sad mi je šarena kuća, imamo ovako i ovako boju. Tako da, jebi ga. Da ja vratim ove pressure plates. Mislim, slaže mi se uz pressure plate-ove jer ovo i ovo mi je bolje ovako. Nego bude jednobojno, tako da bit će mi tako lakše. Uglavnom to je bilo to od ove epizode, vidimo se u sljedećoj, a do tada ostavite like, share i subscribe ako ne ostaviš subscribe ima ovaj način da dođemo do ovako i da ti sve ovako tap tap.